To muči. Pusti Pepiću jedan gud, daj. Pepiću jedan gud. Neka lepo, Miki. Da. Ja. Miki se rodil. Baš mi je drago. A, ja. Sad je reča. Ti se umudali. Čekaj, no čekaj. Moremo sada. Ši. Ale. Val da moremo. Idemo čut, ala. Ale. Ki zna kako će ga zvat? Ne znaš. Tjega... Skribocu nekada. Za ča? Da. Ti vidiš da nas je Ferman. Ma čađi bebe. Ovo je, dobar dan. Bodaj. Čas te čapili. Čas smo na konfine kakove. Moči, dobar dan. Ma sad dan. Smo s kafa. Pepiću se sin rodin, pa ne mogu zapijat dole do rodilišta. Hvala, kima, dobro škužu, mora imat crekve prdut. Ajmo, pozdi! A, baš vam hvala.